Rođeni borac Goran Filić Gogac, 53, učesnik emisije Nikad nije kasno, otkrio da je njegov život obeležila teška operacija transplantacije srca u martu prošle godine. Zahvaljujući porodici i dečka koji su donirali meni njegovo srce, ja sam ovde večeras sa novim srcem, kazao je. Žika Jakšić, voditelj takmičenja, želeo je da mu Gogac objasni kako se desila ta situacija sa transplantacijom. Dečko je bio mlađi od mene 15 godine, preminuo je urgentno, pa su njegovi roditelji meni donirali njegovo srce. Mi se ne poznajemo, možda putem ove emisije oni saznaju za mene i upoznam ih. Želim da znaju da srce njihovog sina kuca u meni i da je ovo naša zajednička borba, rekao je takmičara. Žika Jakšić nije mogao da zadrži suze. Kad jedan razumem gest može da spasi nečiji život, to su predivne stvari, rekao je Jakšić. Ti si dokaz da human gest koji su ljudi uradili znači da je dobro urađena stvar. Tvoja energija je divna. Danas slušamo pesmu mog omiljenog benda Generacija 5, dolazim za 5 minuta, rekao je Mare. Sjajno, energija band, sve, idemo dalje, poručuje Mare nakon nastupa, a i Ana se složila, sve najbolje Gorane. Pobedio si smrt, ti si pobednik u svakom smislu, rekla je Tanja Savić.